Komunikacija meštana sa gradom zbog porušenog mosta u Sirči usled poplava bila je znatno otežana. Samo improvizovani viseći most, koga su meštani sami napravili, je bio jedini način da se pređe sa jedne obale na drugu. Kao i mnogim situacijama, pripadnici vojske su priskočili u pomoći za nešto više od 30 minuta, danas postavili pontonski most. Ovo što je jedinica druge brigade kopnene vojske danas učinila ovde, učinila je i još jednom potvrdila spregu vojske i naroda. Nije prvi put da se angažujemo novim zadacima i nadam se da će u budućnosti pravovremenim preduzimanjem svih adekvatnih mera biti što manje potreba za angažovanjem vojske i otklanjanjem ovakvih posledica. Hvala. Meštani koji žive u ovom delu Sirče, kako kažu, danas su ipak malo odahnuli jer je improvizovani mostić isto predstavljao opasnost, ali tako je moralo. Ovo sve što se radi, znači nam život. Život naših meštana Sirče. Ima još neko da odsečeno ovdje u Sirčanu? Ima, odsečeno je gore 1-10 kuća u Sirčanskoj banji. Jeste im pomagali na neki način? Nismo ništa, jer nismo mogli, gore je put prekinut prema banji i bio je prekinut ovaj most. Tek od sutra se nadamo da ćemo moći neku pomoć da im pružimo. Bez pripadnike vojske lokalna samouprava ne bi mogla da reši problem da se, makar privremeno, prevaziđe nastala situacija zbog srušenog mosta, istakao je zamenik gradonačelnika Vukman Rakočević. Ako štab za vanredne situacije grada Kraljeva proceni da još na nekoliko mesta potrebna reakcija vojske, Vojska Srbije i sa svim svojim pripadnicima je spremna da pomogne gradu Kraljevu. Jutros je, i to moram istaći, to je jako bitno, zasedala vlada Republike Srbije na kojoj je gradonačelnik grada Kraljeva izneo sve probleme koji tište meštane posle ovih katastrofalnih poplava. I ja apelujem i sa ovog mesta na državu, na sve državne organe, da Kraljevu, koja čini mi se najviše ugroženo ovim poplavama, pomogne iz svih raspoloživih resursa. Posle procene štaba i kada struka da mišljenje, najverovatnije će se ovakvim mostovi postaviti na još 4-5 kritičnih lokacija, istakao je Rakočević. Prema poslednjim izveštaju štaba, na teritoriji grada Kraljeva je oštećeno ili uništeno oko 20 mostova.